Odmotaj, zamotaj, poklopi, preklopi, pridrži, poveži i mašnicu zaveži. Šargarepu i seci, krompir i jaja, noću dok cela kuća još spava. Zamesi kolače, meso ispeci, novogodišnje poklone pripremi deci. Zaboravi nešto, u ideju se vrati i tako barem 4 puta. Vanilin šećer, prašak za pecivo, pozajmi od komšinice preko puta. Prilegni malo, upali TV, pogledaj novogodišnje programe sve. Kad umor te stigne, zaklopi oči, jer nova će godina brzo doći. Najlepši praznici su kada smo zajedno. Ideja Roda Mercator.